Dobro jutro. 5 sati i 15 minuta. I sigurno se pitate šta ova blesava žena subotom ujutru radi ovako na ulici. E pa, da bi smo vas ja i moja ekipa poveli u novu TV patrolu, morali smo da ustanemo pre svih vas. Gde idemo? Vidjet ćete. Samo ću vam reći da idemo u jednu blatnjavu avanturu. Odlazi, dok još drugi spavaju, koraci počnikom odzvanjaju. Osvrćem se okolo, gledam puste ulice, krećem stazom poznatom. Krenuli smo rano kako bi na vreme došli u jedno selo nadomak Požarevca. Nakon 3 sata vožnje, tu smo, u selu Bare. Selo kao i svako drugo, ali ubrzo smo se uverili zašto se tako zove. No, bilo je kasno, a prosto nemoguće odustati od ovakve avanture. Još od ranog jutra jasno nam je bilo da nas čeka uzbudljiv dan. Sreli smo Nenada, našeg takmičara iz Bele Palanke, i sa njim malo popričali. Šta misliš, da li je broj 30 srećan broj? Ja se nadam da je to dobitna kombinacija za prvo mesto ili za bar jedno od prva tri. Nadamo se, ali do zadnjih trenutka ništa se ne zna. Spreman si, vidim kako raste adrenalin, je tako? Adrenalin raste iz sekunde u sekundu. Znači, mi smo spremni i vozilo je spremno, ali kao što sami vidite, konkurencija je jaka, blato. Ćemo da vidimo. Kažu da je GP-ada zapravo neka manifestacija gde uslovi što su gori, to su bolji. Jer to zaista tako? Jeste. Što više kiše, što više blata, to je nama zanimljivo da se vozi. I si ti vežbao pre ovoga? Kako to ide? Pa nisam vežbao, ja vozim dugi niz godina, tako da to ide samo od sebe, ali znači proba se vozilo, neki noviteti kad se urade uvek se proba i to je samim tim i vežba. Ja ću te pre nego što krenemo tamo na teren pitati koliko košta jedno ovako auto, koliko se ulaže u njega i koliko je ovo zapravo skup sport? Pa to je možda jedan od najskupljih sportova, znači sam auto ne košta puno, ali dodatne prepravke, znači rad sav, tu je uloženi trud, to je bez granica. Ne postoji granica ni u finansijskom, ni u idejnom smislu šta može tu sve da se uradi. Ništa, Nenade, hvala ti puno. Puno sreće. Hvala. Želim ti prvo mesto. Iskreno, mislila sam da će nas naš domaćin, koga zovu Krda, odvesti svojim džipom do neke staze, odakle ćemo gledati vožnju učesnika GP-ade. Nisam ni sanjala da ću deo te vožnje biti i ja. A trajalo je nekoliko sati. Vozio nas je naš domaćin po livadama, šumama, stazama i bogazama. I taman kad pomislim nema dalje, naiđemo na još gori teren. Blatnjava kaljuga, neverovatan uspon ili kakva prepreka, i mislim u sebi, pa ovde ne može ni tenk. A onda čujem Krdu koji veselo kaže: "Ih, pa ja ovde prolazim na ler." I shvatim da smo se zaputili upravo tu. I naravno, prošli dalje. Ponekad reči ne vrede mnogo. Naprimjer u ovom slučaju, jer ja rečima ne mogu opisati snagu urlajućih mašina koje se tvrdoglavo probijaju tamo gde niko drugi ne bi ni pomislio da pokuša. Adrenalin je gotovo opipljiv, a miris oktana i blata prosto vam se uvuku pod kožu. It's a roll, a roll.
zadovoljan. Drugi deo dana bio je takmičarski. Učestvovalo je 110 džipova i kvadova i oko 450 učesnika. Kvadovi su se takmičili u brzini na jednoj stazi. Glavni lik, kada su kvadovi u pitanju, za nas je ipak bio mali Šćepan. Šćepane, koliko godina imaš? 11. I voziš kvad? Jest. Svaka čast. Pa koliko dugo voziš? Pa vozim od svoje 6. godine. Prvo sam vozio karting, pa onda slabi kvad, pa sam onda dobio 500 kubika i sad vozim ovo. Svaka čast. Kako si prošao danas? Videli smo te negde na putu. Pa, veoma je dobro bilo. Očekivano. A jesi vozio ovu brzinu? Je, pa sad bi trebalo. Trebalo. Stali su svi pa ne mogu da izađe. Pa dobro, čekat ćemo mi da vidimo kako će to da prođe. A reci mi šta je bitno za taj kvad? Šta je najbitnije? Pa bitno je da se kočnice znaju kad treba i kad ne treba. I bitno je da se u zbrdici daje pun gas. I da se zna, kako kažem, da se upravi. A je li bitnije da bude kvad dobar ili da je dobar vozač? Pa bitnije vozač, a i nekad je bitniji kvad. Zavisi kako kad. Je li teško da se vozi? Pa, zavisi kome. Nekom jeste, nekom nije. Nije. Jel nisi ovde prvi put? Nisam. Zašto dolaziš ovde? Šta je ovde? Zato što ovde moj brat vozi RZR-a, pa ja idem sa njim nekad. Pa njegov, on nalazi, on je u nekim grupama na Viberu, pa idemo da on nađe. A ovi džipovi, jel se to tebi sviđa? Ne, jer zato što se glave previše i stari su, jer zato što stari pa indiferencijali kucaju pa svašta. Džipovi se takmiče u dve kategorije, soft i hard. Soft niža kubikaža i jača kubikaža. Soft staza je lakša, vozi se brzo. Kada i pored kvara uspete da stignete prvi, onda tu sreća ne igra nikakvu ulogu, već samo iskustvo i čista majstorija vozača. E pa, Nenad Jovanović iz Bele Palanke uspeo je da stigne prvi. Nenad, evo završeno je takmičenje i izgleda da je broj 30 ipak srećan broj ili smo mi talični? Jeste, broj 30 se pokazao kao srećan broj, kao i prošle godine opet prvo mesto. Kako je vreme bilo? Vreme je bilo 2 minuta i 27 sekunde, brži sam od drugog za 30 stotinki. Uprkos kvaru, na samom startu sam imao veliki kvar, znači pukao mi je zadnji diferencijal, ali nastavio sam vožnju i eto. Dakle, vreme bi bilo još bolje da nije bilo došlo do tog feka. Da, vreme bi bilo kud i kamo još bolje, ali ja sam od ovoga nema bolje. Svaka čast, evo ja ti još jednom čestitam. Reci mi, moram da ti pitam, koliko si danas goriva potrošio? Oko 100 litara. Samo za trku? Samo za trku plus, znači, dovoz i odvoz, to je plus nekih 70. Ali sve se to zaboravi, znači, kad bude nagrada, to je, znači... Vozio si soft kategorije, ili tako? Da. Da li imaš u planu eventualno da sledeće godine da se oprobaš u ovoj hard kategoriji? Da, imam u planu u hard kategoriji nakon odmah na sledećoj trci. Znači, ovo je bio oprošteni soft sa prvim mestom, tako da to je to. E, hvala ti puno, ja ti zaista želim da i ovaj i u tom hard nekom, kako se kaže, u hard konkurenciji ili hard specijalu osvojaš samo prva mesta. Mi smo eto tu da ti pratimo. Hvala lepo. Nenade, sve ovo svakako ne bi bilo moguće da ne postoje dobri ljudi, odnosno sponzori, kako ih nazivamo. Ko je tebi bio sponzor i verovatno bi da se zahvališ? Da, pa zahvaljujem se sponzorima, znači Sportskom centru Banjica, Bela Palanka, opštine Bela Palanka, kafe baru MGM, koji su omogućili dolazak na ovu trku i na mnoge druge trke. Tako da, eto, bez njih sve ovo ne bi bilo moguće. I ja se nadam da sam opravdao svoj dolazak i uložena sredstva. Nenad Marković i Nenad Jovanović su taj današnji pobednički tim. Nenade broj 2, ti si suvozač, jer tako? Da. Reci mi, šta podrazumeva posao suvozač? Pa pomoć pri zaglavljivanju kvaru.
Jel ste imali puno posla danas? Pa onako. Jel pomožeš recimo samo Nenadu ili kad zaškripi možeš da pomogneš? Pa kolegama u igri. Bilo ih je danas? Bilo je tako. A odakle kod tebe interesovanje za ovu vrstu sporta? Imam odavno interesovanje, ali nikako da uklopim vreme. I eto danas ukazala prilika da pođem. Ovo je prvi put? Da. Dakle, vatreno krštenje. Jeste. E pa onda izgleda da si i ti srećan, Nenad. Jesam. Ništa, super, hvala puno. Hard staza podrazumeva prolazak kroz nezamisliv teren. I ovde se meri vreme, a ovaj deo takmičenja bio je paklen za vozače. Evo u ostalom i zašto. Vreme je svima išlo na ruku, i organizatorima i učesnicima, ali i gledaocima. Kiše nije bilo, bar ne celog dana, ali je ona pala prethodnih dana baš kada je trebalo kako bi još malo doterala teren. Atmosfera na ovoj avanturi punoj adrenalina bila je sjajna. Stojićević Saša iz sela Smuljinac, dolazim ovde u Bare već godinama unazad. Prvu džipijadu nisam bio, prelepo je, lepo druženje, lep boravak. Šta je danas na vas posebno ostavilo utisak? Po sve kompletno, znači kad pogledate bilo koju stazu, mi smo išli lakšu stazu, vodio sam jednu grupu, bilo izuzetno lepo, oni su imali deo težeg terena gde su sa mnogo jačim mašinama išli, tako da po meni je bilo sve okej. A odakle ljubav prema ovom sportu? Po čisto volim druženje, volim, tu su moji dobri drugari, dobri prijatelji, malo preko lova, malo preko posla onda. Jade, je li ovo skup sport? Jest. Kaže jedan klinac, sport za bogatune. Pa zavisi kako ko, više ljubav prema ovo nije sport. Treba nešto da se voli, ako se nešto voli, onda ništa nije skup. Ja sam Adamo iz Dragiša, iz Golubca, Jeep Club Goluba 4x4. Kako ste danas prošli, kako ste zadovoljni stazom, vašom vožnjom? Mi smo prezadovoljni kod naših prijatelja tu u Stigu. Oni su dobri, pre svega domaćini, staza je bila predivna, takmičenje takođe. Lepo smo se proveli, družili se, sad treće poluvreme i to je to. Yes. Ono najbitnije. Yes. Pa nije najbitnije, svako zbog nečega dolazi. Neko zbog vožnje, neko zbog takmičenja, neko zbog trećeg poluvreme. Tako da za svakoga ima po nešto. Oni su dobri domaćini kao i uvek, kao i svake godine. Mi smo im zahvalni na tome, jer vidite i sami da je tu veliki trud oko te organizacije, jer je to baš tako puno ljudi. Puno vozila, sve to treba bude na nekom nivou, tako da stvarno su se potrudili. Samo da pitam, odakle je ljubav prema ovom sportu? Šta ja znam, ne znam kako da vam kažem. Jednostavno, ja mislim da smo mi uglavnom svi neki ljubitelji te prirode. Našli smo se u tome, eto, i ne malo i adrenalina, nešto što radi. 90% stvari na svakoj toj čipijadi u Srbiji su ti ljudi. Neko nov se pojavi, ali Ili se nađu u tom ili ne. Mi koji smo standardni i stalno smo tu, mi uživamo u tome, poštujemo se, pomažemo se u stazi, u vožnji, tako da stvarno jedno, za nas prelepo jedno druženje. Organizatori GPIADE bili su mesna zajednica Bare, Offroad klub Stig 4x4 Bare i turistička organizacija grada Požarevca. Goran, evo danas vi ste organizator i Offroad klub Bare, tako organizator ove manifestacije. Danas je bio naš vozač, lepo si nas Boga mi provozao i uživali smo, ali da kažemo šta je ono što je danas obeležilo ovu trku, što je obeležilo ovu GPIADU, ko su sve organizatori, kako je protekla, kako ste vi zadovoljni i sve ono što je eventualno bitno da se čuje. Pa da vam kažem pošteno, najviše obeležilo blato, pošto ste videli vi sami. A znači, ne bi se zvali mi drugari iz Blata i znači sva spremna vozila za Blat. Znači, duše neka su više spremnija, neka manje, ali u principu jedan drugog pomažemo. I što je najbitnije, organizacija oko svega toga, da to svoje bude na nivou. Mi se stvarno trudimo, ima nas jedno dvadesetinu u organizaciji, stvarno je to za sad. Teklo sve po planu. Ta sigurnost negde mora ipak biti na prvom. Da, da, pa stvarno muke oko organizacije i svega toga, znači
sve to treba organizovati, da to sve funkcioniše, da to nema zastoja, da sve to traje. Ali u svemu tome mora dobra organizacija, ljudstvo i sve to. Znači, bez toga ništa. Kako se pripremaju tereni? Kako se biraju uopšte tereni za vožnju? Pa nama je majka priroda dala sve to i mi samo koristimo i to je to. Znači, što kaže, juče bila kiša, padala, što nam je išlo na ruku, videli ste sami šta je to bilo, i blata i vode i sve, nadam se da su svi zadovoljni i tako. I na kraju smo se evo svi vratili u jednom komadu, što je najbitnije. Svi smo se vratili u jednom komadu, večeras muzika, imamo bika na ražnju i gosti iznenađenja večeri. Hvala ti puno, ja vam želim još puno ovako uspešnih GP-ada, pa se valjda vidimo sledeće godine. Bože zdravlje, kad i vi napravite nešto u Belu Palanku, zovite nas. Tu smo. A kada se sve završi na terenu, počinje, kako reče jedan od takmičara, treće poluvreme. Dok su se džipovi kupali u blatu, vredni organizatori ispekli su bika na ražnju. Valjalo je to pojesti. Večera, druženje uz muziku i dodala nagrada. Tako izgleda kraj blatnjave avanture. Odlazimo i ostavljamo one najupornije i najneumornije da još malo uživaju. Sela sam u udoban putnički automobil jer valjalo je preći još 300 km do kuće. Topao i udoban auto sada mi je izgledao tako dosadan. A usput smo sreli par automobila koji su na svojim prikolicama vozili blatnjave džipove i odgledala ih sa setom. Tada sam shvatila da sam za samo jedan dan zavolela ovaj neobičan sport. Ja, koja čak i ne vozim auto. I kada sam u pola noći stigla kući i skinula svoju blatnjavu obuću i odeću, oprala deliće blata sa lica i kose, uhvatila sam sebe kako, prepričavajući avanturu ukućenima, izgovaram rečenicu: pa ovo blato je super, ja se tamo ponovo vraćam, sigurno.